A mi imamo jedan sjajan događaj ovih dana u našem gradu, a tim povodom ovog jutra porazgovarat ćemo sa Marijanom Marunom, koji nam dolazi iz organizacije Branitelji ljudskih prava. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovih dana govori se o diskriminaciji Roma, tako da i ova izložba nekako, čini mi se, je došla u pravo vreme. Izložba se je pod nazivom Pod istim krovom, ali najbolje da nam nešto više o tome vi kažete. O čemu se radi? Mislim da nismo se mi uklopili sa ovim, da kažem, uvredljivim i veoma neprijatnim lecima koji se pojavili u Beogradu. Ova je akcija koja traje već neko vreme. U suštini, otvorili smo konkurs za najbolje fotografije koje oslikavaju život Roma na Zapadnom Balkanu, dakle u svim zemljama regione, uključujući i Srbiju. Ono što se danas dešava u Nišu, u 17 časova u Niškom kulturnom centru, jeste, da kažem, uslovno rečeno, kulminacija tih napora koje smo uložili u prethodnih par meseci, to jest izložba najboljih fotografija iz 5 zemalja u kojima je fotokonkurs bio sproveden. Dakle, ukupno je u pitanju 20 fotografija. I sve one oslikavaju na jedan veoma autentičan način život Roma kod nas i u okruženju. Moram da istaknem samo da mi je veoma drago, ima nekoliko fotografija iz Niša, one su već bile predstavljene na izložbi koju smo imali još u februaru. Tada je bila u pitanju nacionalna izložba, sada je u pitanju jedna regionalna. Moram kažem da mi je veoma drago da smo kroz ovu akciju uspeli da skupimo preko 1000 fotografija, više od 160 ljudi je konkurisalo. Mi smo odabrali samo 20, nažalost, jer prosto ne postoji dovoljno velik prostor da bi se sve te fotografije predstavile. Većina tih fotografija nam dolazi od ljudi koji nisu profesionalni fotografi sa jedne strane, ali sa druge strane i od ljudi koji nisu direktno vezani za ljudska prava, dakle koji se ne bave zaštitom ljudskih prava. Ali smo, mislim, dokazali nešto što je jako bitno za istaći, jeste da većina ljudi u Srbiji i u celom regionu jesu spremni da urade nešto, da pomognu promociji i očuvanju ljudskih prava bilo koje zajednice ukoliko im se za to pruži šansa. Mi smo im dali jedan kanal kroz koji oni mogu da komuniciraju. Oni su to uradili i, opet kažem, fenomenalan uspeh akcije koji smo sproveli u podršku. Koliko su zapravo zaista ugrožena ljudska prava romske populacije u Srbiji? Izuzetno. Romi su po svim istraživanjima, a mislim da nam za ovakve stvari nisu čak ni potrebne istraživanje, Romi su uz LGBT zajednicu najviše ugrožena zajednica u Srbiji i u regionu. Dakle, mogu odmah da vam kažem da naš region jeste povezan na svaki način, ekonomski pa i u pogledu ljudskih prava. Veoma su male razlike između položaja Roma, bilo da pričamo o zakonima ili da pričamo o realnom stanju. Male su razlike između, na primjer, Albanije, na primjer, i Srbije. Nedavno sam baš bio u Albaniji, znam da su i oni imali problem sa nasilnim izbacivanjem romskih porodica iz svojih kuća, da i oni to pokušavaju da reše jednim zakonom koji će biti, da kažem, adekvatan, koji će sačuvati te porodice da one ne ostanu na ulici. Ali to jeste zaista ogroman problem. Ali ima i nekih pozitivnih koraka. Postoji sada pozitivna diskriminacija. Čini se da je obrazovanje jedan od ključnih problema Roma. Malo je visoko obrazovanih Roma, pa malo je Roma i sa višom i srednjom stručnom spremom. Država je sada napravila jedan sistem pozitivne diskriminacije kod upisa i na fakultete i u srednje škole. Naravno da pomaci postoje iz godine u godinu, oni su vidljivi, mora još mnogo toga da se uradi i verujem na tom putu da ćemo biti uspešni. Jedan od najvidljivijih, ajde kažem, pomaka, barem iz moje perspektive, jeste što broj takozvanih nevidljivih ljudi, dakle ljudi koji nemaju nikakva dokumenta koji za ovu državu praktično postoje, sada samo 1000. Tačnije oko 1000. Znam da je pre 3 ili 4 godine taj broj bio iznad 8000. Dakle, situacija se naravno menja na bolje, ali, opet kažem, dug je put pred nama. Imamo mi informaciju koliko Roma ima u Srbiji? Koji je taj procenat i koja je ta brojka? Prema nekim poslednjim istraživanjima koje sam čitao, mislim da je cifra od oko 450.000. Koliko se odazvalo, nedavno su bili izbori za Nacionalni savet Roma. Da li imate informaciju i kakva je uloga tog Nacionalnog saveta? Može li onda pomogne u poboljšanju položaja romske populacije? Iskreno da vam kažem, ne znam koji procenat romske zajednice je izašao na izbore za Nacionalni savjet, ali oni su jako bitni. Nacionalni savjeti jesu tela koje na neki način artikulišu potrebe i probleme određene zajednice, u ovom slučaju naravno romski. Mislim da uz adekvatan angažman i uz jako predan rad Nacionalni savjet može da pomogne poboljšanju, to jest daljem poboljšanju položaja romske zajednice u Srbiji, naravno.
Gospodine Marona, da li postoji razlika u stepenu diskriminacije u Srbiji na liniji sever-jug? Da li postoje neka područja u Srbiji gde su Romi više diskriminisani, a negde manje? Koliko ja znam, takve istraživanja nisu rađene. Barem ja nisam imao uvid u njih. Nekom logikom stvari, kako to obično bude, kada je neka manjinska zajednica vidljivija, ona je automatski nešto više diskriminisana u tim sredinama. Tako da pretpostavljam da ta situacija postoji i u Srbiji, ali opet ograđujem se, nisam imao uvid u to što istraživanje. Gospodine Maruna, hvala vam puno. Da podsjetimo samo još jednom naše gledalce. Prostorije Niškog kulturnog centra, stanuja Bunuševca bez broja, 17 časova, ulaz slobodan, verovatno. Ulaz je naravno slobodan. Očekujete značajnu posetu? Kada smo imali izložbu prethodni put u Nišu, to je bilo negde u februaru, bilo je jako puno ljudi, blizu 60 na samom otvaranju i naravno u danima koji su sledili otvaranju, tako da očekujem barem isti broj ljudi večeras. Hvala vam puno još jednom.